Ako stalno jurite za novcem, da ga gomilate, da ga stvorite, da ga imate sve više i više, vi postajete neurotični, postajete ograničeni što se tiče drugih životnih zadovoljstva. Vama je jedino životno zadovoljstvo sticanje novca, jer svi misle da će im to doneti moć. Novac može da im donese moć, ali sigurno ne može da im donese zdravlje. Da li ste ikada, profesore, kada završite operaciju, kada vidite da je uspešno, kada ste nekome spasili život, zaplakali od sreće? Jesam, da. Da. Sećam se 2 puta. Jedan put je bio mlad čovek koji je imao jednu anomaliju na jetri, jedno specifično oboljenje i krvario nam je užasno na operaciji i 3 puta je bila tenzija 0. Uspeli smo na kraju da zaustavimo krvarenje, da spasemo čoveka i da ode zdrav kući i da bude danas i zdrav i uspešan. I jednostavno, kada smo završili operaciju, bili smo prosto tupi. Ceo moj tim sedao i gledali smo se i ćutali smo. I odjedanput ta bujica nekih emocija, prvo je u stvari koleginica, naš anesteziolog, onako se zaplakala i verujte, onda smo i mi. Jednostavno izašlo je to iz nas. Tad smo shvatili u stvari gde smo bili i koliko je zaista teško bilo i koliko smo i smrt i život držali u rukama i koliko smo život otimali od smrti, koliko smo život branili od nestajanja, koliko smo život branili od završetka. Jer jednostavno nije bilo pravedno da taj čovjek strada. Mlad. I uspeli smo. I pamtim drugi slučaj kada je došla žena kod mene u ambulantu i uvela 3 sina. Jedan drugom tušio. I kaže ovako, ja nisam ni vidio pacijenta, stoji njegovi papiri, snimci i ona meni kaže život ove dece u vašim rukama. I sad ja gledam, kaže, sada će da uđe taj pacijent, njihov otac, sa nekim velikim tumorom u Maloj Karlici koji je zahvatio praktično sve organe u Maloj Karlici, jedna velika, teška operacija, ne znam, negde su pokušali da ga operišu. Operacija trajala 14 sati, morali smo da, normalno, veliki je tumor bio i napravili smo tu radikalnu operaciju i taj čovjek je otišao kući i posle nekog perioda od 2 godine svi su došli kod mene da mi kažu da je porodica na okupu i srećna zahvaljujući meni. I zaista tada sam nekako osetio suzu u svojim očima. Nisam plakao, naravno, ali sam osetio te suze i bio sam vrlo blizu da se to i desi. I taj čovjek je dan danas živ. Skoro je bio kod mene na kontroli, sada već posle 13-14 godina. I to su ti uspesi, to su te pobede, to su te
zlatne olimpijske medalje koje ne znače drugima, ali znače meni i znače onima kojima sam ja pomogao da prebrode svoju bolest, da ih otrgnem od smrti i da im podarim život i sreću sa svojim porodicama. I to je onda taj veliki uspeh zbog koga vredi da živite i radite sve što radite. A vi vidite tu granicu između života i smrti? Jer kažete sebi, moram uspeti. Pa, nažalost, mnogo ima pacijenata gde zaista vidim granicu tu i gde jednostavno morate da se sudarite sa zlom. Bolest je zlo, bolest je poniženje, bolest je sve crno, to je taj đavo sa kojim mi moramo da se izborimo. I to je naš protivnik, ako gledamo sportsku terminologiju. I to je naš izazov. I zato mi to uradimo. Pobedimo smrt, pobedimo bolest i podarimo sreću. Vi verujete u Boga? Ja verujem u nešto, u neku vrhovnu silu i pravdu. Naravno, čovjek mora da veruje u Boga iz prostog razloga da kada ste veoma sami, kada donosite odluke. Mi u hirurgiji smo tim i ja predvodim taj tim. I svi su oko mene, ali suštinske odluke kad donosim u toku operacije, ja ih donosim sam. I to je jedna stravična samoća koja traje 10 sekundi, 15, minut. I tu je potrebno nešto da čovek kaže, Bože, pomozi mi da ova moja odluka prođe. To je to da vi znate da morate sami da donesete odluku, ali svaki čovek prirodno je da želi podršku. To je ta podrška kojom se mi onda okrećemo i kažemo, Bože, pomozi. I isto tako da čovek se ne ogreši. To je mnogo važno. I to je jedan veoma važan aspekt, ja mislim, verovanja u Boga, da se ne ogrešite. Da ne zgrešite, da se ne ogrešite u druge ljude. Da ne pogrešite i da vašim činjenjem ne uvredite, ne unizite, ne rastužite druge ljude, da im ne učinite zlo, jer najvažnija stvar je da pomognete čoveku. Vi, profesore, imate veoma respektabilnu biografiju. Biografiju za poštovanje. Profesor ste na Medicinskom fakultetu u Beogradu, hirurg u Kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović, predsjednik Crvenog krsta Srbije. Zatim ste lekar košarkaške reprezentacije, šef zdravstvenog tima naših olimpijaca. U sve to vole vas kolege, pacijenti i studenti u toj zemlji u kojoj važi jedno nepisano pravilo, zato je valjda tako i jako, da čim neko pomoli glavu iznad površine, iznad proseka, vuku ga za noge da kojim slučajem ne bi štrčao. Jedino što mogu da vas pitam, imate vi to neku posebnu magiju u odnosu sa ljudima? Pa ne, da vam kažem, postoji jedna kineska poslovica koja kaže bolje da me mrze zbog onog što jesam nego da me vole zbog onog što nisam. Jednostavno, to je, tako sam vaspitan. To mi je ostalo, to mi je od oca i majke, da jednostavno tako sam naučen da jednostavno ljudima treba pomoći. I da nikada ne gledate u tome što pomažete da to bude i vaša korist. Nego isključivo
tu ste da bi pomogli. Jer hirurgija je deo medicine gde se jasno vidi šta ste uradili. Jasno se vidi kako ste pomogli. Jasno se vidi koliko ste pomogli. Jasno se takođe vidi koliko niste uspeli. Ali to ne znači neuspeh. To je jednostavno borite se sa prirodom bolešći. Borite se sa prirodom. Jer čovek je deo prirode i njegove bolesti su deo prirode. A mi nismo saznali sve tajne prirode, pa nismo saznali ni sve tajne bolesti, najčešće sadašnje bolesti maligniteta. Mi u suštini ne znamo mnogo. Ne znamo zašto nastaje, kako se pravilno leči. Mnogima ste pomogli. Dali ste čoveku novu šansu da nastavi život. Dali ste mu drugi život, ali od tapšanja po leđima profesore, po ramenima leđa i tekako znaju da zabole. Svi očekuju da ste vi sad nepogrešivi, da imate čarobni štapić u rukama, da nemate pravo na loš dan. Kako se vi borite sa greškom? Znate kako, u našem poslu imate dve stvari. Jedno je greška, a drugo su očekivane komplikacije u postoperativnom pa i intraoperativnom toku. I što radite veće operacije, to je mogućnost komplikacija veća. Komplikacije nisu greške, jer operacija je jedan krajnje neprirodan čin. Vi agresijom na ljudsko telo ga lečite, ali agresiju to telo mora i da podnese. I iz te agresije, koja je neprirodna, proizilazi mnoge komplikacije. Jer telo se bori. Bori se sa svojom bolešću i bori se sa vašom hiruškom agresijom. I ja zaista, kad mi se desi komplikacije s pacijentima, ja to zaista veoma teško preživljavam. Jednostavno, ja samo pamtim komplikacije koje sam imao sa pacijentima, a ne pamtim te velike herojske operacije koje sam uradio i gde su im pacijenti otišli kući. Ja znam, uradio sam, presrećan sam, prezadovoljan sam, uspeo sam. Ako poredite sa sportom, ja svaki dan imam po jednu utakmicu, to su moje operacije. Naročito velike operacije, to su mi ta takmičenja, to su te utakmice u koje ja moram da pobedim. I ceo moj tim, naravno nisam ja sam, hirurgija daleko od toga da je jedan čovjek, to je ceo timski posao i taj moj tim koji ja predvodim mora da pobedi svakog dana i ne sme da izgubi. Dešava se i da izgubimo, naravno, ali teško je. Ja te sve pobede ne pamtim. Ja pamtim samo ove, ne kažem, poraze. I teško je. Naravno, veoma teško, jer jednostavno to doživljavate i kao profesionalni neuspeh, a sa druge strane trudite se da naučite. Da uvek izvučete školu iz svake komplikacije, da se ne bi, da je sprečite, da je prevenirate da se ne pojavi kod nekog drugog pacijenta. Ali, nažalost, u medicini postoje iste dijagnoze, ali to je samo dijagnoza. A kad tu dijagnozu primenite na određenog čoveka, na određenog pacijenta, to je nešto posebno. Jedna dijagnoza, ali to su potpuno posebne bolesti na različitom pacijentu. Svaki čovek priča za sebe. Jeste, i to je ta suština sa kojom se mi susrećemo svakog dana. Imamo tu jednu dozu neizvesnosti. Da, ja sam se okrenula za trenutak, možda vam je nezgodno da slušate u superlativu, ali kaže svetla tačka našeg zdravstva. Omiljeni lekar, profesor, kolega, jedinstveni stručnjak i humanista, jedan od najboljih koje Srbija ima. Evo, prosto to sam htela da vam pročitam. Možda, kažem, zaista ljudi ne vole, dovoljen je osmeh. Profesore, gde vam je utočište, a gde je pribežište? Videla sam, svedok sam tome da mnogo radite. Imate li vremena za književnost, slikarstvo, muziku, istoriju? Mene uvek interesuje istorija. Ja mislim da je to naša genetika, srpska genetika. Mi smo u genima ne političari, nego politikanti. Svi smo, to je Dobrica Ćosić lepo objasnio, kroz svoj fenomenalan lik Vukašina Katića, kroz sva svoja dela, počevši od Korena pa završno sa Vremenom smrti, odnosno trilogijom Vreme zla. Jednostavno, čovek mora
da ima, da zna istoriju da bi razumeo vreme. Očigledno je da smo mi, sad opet, da smo mi jedan veliki narod. To nema sumnje. Mi možemo sebe da podcenjujemo time što kažemo da sebe precenjujemo. Ali tolika stradanja u istoriji, a ja bih rekao nezaslužena, jer jednostavno nemam objašnjenje za tolika stradanja srpskog naroda od perioda Bogumila pa do dana današnjeg, jednostavno mora da postoji razlog zbog čega mi stradamo. Sigurno ne zato što smo nešto zgrešili, nego mislim da je naš duh takav suviše raznovrstan, suviše nesputan i ne možete ga staviti u kalupe. Mi jednostavno nismo poslušni. I mislim da nam je to, mi imamo uvek svoju ideju. Zašto? Zašto imamo veliku maštu. Imamo veliku želju da napravimo nešto novo, da stvorimo. Mi smo narod koji stvara. Nas hoće da prikažu kao rušitelji, ali nismo mi to. Mi smo narod koji stvara. Stvarao je kroz istoriju i nikada nije doneo zlo drugima. Drugi su doneli zlo nama. Kad bi se istorija gledala zaista pravedno, ne sa stanovišta da je pišu pobednici i jači, nego sa stanovišta pravde, onda bi se videlo da su Srbi uvek donosili drugima i slobodu, i ljubav, i prosperitet, ali nije to uvek tako shvaćeno. Neko je to lepo rekao i zapisao, ovaj svet je satkan po meri tračkih sluškinja. Ja samo na trenutak podsjećam naše gledaoce kako se tračka sluškinja podsmehnula Talesu, starogrčkom mudracu, filozofu, matematičaru, astronomu, koji je uvek išao ulicama zagledan u zvezde, jednom prilikom je upao u rupu. Tračka sluškinja sa strane je podrugljivo dobacila: moj Tales, hoćeš zvezde da vidiš, a ne vidiš rupu ispred sebe. Uprkos ovim tračkim sluškinjama, profesore, može li svet da funkcioniše bez elite? Tračke sluškinje su većina, to je kor. Ali da li tračke sluškinje vode ka zvezdama ili Tales? Da bi vi odveli nekog prema zvezdama, vi u mnogo rupa morate da upadnete, mnogo mraka da imate pred svojim očima, kroz mnogo borbi da prođete, da bi na kraju došli do tih zvezda. Nije u čovekovoj prirodi da živi u mraku, nego da živi na svetlu i da teži nečemu gore. To je ono, nema granice. Za ljudski um nema granice, a to je to upravo nebo i gledanje u zvezde. Jer zvezde su sinom nečega bezgraničnog. Da vi sa vašim umom i vašim stvaranjem nemate limit. Jednostavno, limit vam je vaše životno trajanje. I to treba da bude suština. I mislim da je to osnovni zadatak elite. Ali ono što je naša prednost, a što će drugi reći naša mana i nazvaće različitim pežorativnim izrazima, to je upravo taj deo da smo mi možda se nismo razvili kao drugi, ali smo zato ostali ljudi. Ostali smo humani i ostali smo ipak ono što je suština naše genetike. Etičko i moralno biće. Vidite, negde pri kraju života, bio je već u Londonu, Slobodan Jovanović je napisao jednu knjigu Kulturni obrazac, neveliku jednu knjigu, gde govori na nekoliko stranica o poluintelektualcima, uvodići jedan pojam diplomirani primitivac. To je čovek koji nije omekšan kulturom, labavog morala, koji do cilja stiže laktanjem. I kada dođe do vrha, on nije tu da bi pomogao drugima zarad opšteg dobra, već da bi napunio svoje džepove.
Ovaj soj ili sloj ljudi uspeva u svim vremenima i u svim režimima. Ko je krivac za to? Pa ljudska priroda. Različiti su, ljudi nisu jednaki. Ljudi se razlikuju. I baš upravo tu je Slobodan Jovanović objasnio ko je njihov osnovni motiv funkcionisanja, modus vivendi, materijalno. Njima je sve materijalno. Oni sve mere materijalno. I tu ima, neću da budem daleko od čanka sa kašom. To je tu. Ljudi koji se laktaju, oni nemaju obzira. Iz prostog razloga što nemaju ni mnogo ideja, nemaju ni mnogo činjenica u svojoj glavi, ni mnogo emocija. Emocije su nešto što, u stvari, pozitivne emocije, što oblikuju dobrog i sigurnog čoveka i razlikuju ga od onog beskrupuloznog, koji, nažalost, zato što je beskrupulozan, ne bira način, ima vrlo često priliku da vlada drugima. Sa neke strane, kad pogledate to, možemo reći da su uspeli. Pa, zavisi koje merilo. Po mom merilu nisu uspeli. Iz prostog razloga što jednostavno mene nikada ne bi neko mogao da dovede i da ponizi na taj nivo da se borim za nešto beskrupulozno, da postignem neki cilj beskrupulozno. Pa ja bi se osjećao poraženim da sam takav. Prema tome, oni žive u uverenju da su uspeli. A sa nekog šireg etičko-moralnog aspekta, kada pogledate, pa većina ih ne ceni. A da li ste onda uspeli? Ako vas većina ne ceni, a samo sebe cenite i kao ja sam ispunio svoj cilj, ja sam sve završio, ono što sam želeo, da li te cene drugi? Da nema ljubavi i nema poštovanja. Naravno. Da. Vrlo je važno da se deca uče da je važno šta drugi misle o njima. A ne ono baš vam briga šta selo priča. Ne, to je važno. Ili je to ta mera, taj graničnik, da li smo na pravom putu i da li činimo dobro ili ne. Činjenica je da se tehnologija razvija velikom brzinom i nije daleko dan kada će čovek sam sebe proglasiti za tehnološki višak. Da li ste ikada pomislili da može doći vreme da čovek neće biti merilo stvari, merilo vrednosti? Pa čovek nikada ne sme da ne bude merilo vrednosti. Ali on radi na tome da ne bude. Apsolutno da. Radi se na toj dehumanizaciji. A šta je suština dehumanizacije? Pa to je upravo da čovek i njegove vrednosti koje ga izdvajaju od ostalih bića i zašto je on na vrhuncu te piramide prirode koju je stvarala kroz tolike milione godina, na vrhuncu je čovek. To je savršenstvo dela prirode. Sad, da li će se priroda tu zaustaviti, to je drugo pitanje, ali ako počne dehumanizacija, kao što sad jeste, da se ljudi svode na broj, da više sada nemate ni obrazovanje koje je široko, nego je usmereno. On zna samo taj jedan mali deo onoga zašto je predviđeno da on bude. Znači, to je ono kao Charlie Chaplin, otprilike onaj film gde on vrti ceo svoj život, 2 šrafa, gde je sveden, potpuno dehumanizovan. To je ta industrijska revolucija koja je donela polako dehumanizaciju, prvu, pa onda sada tehnološke revolucije ubrzavaju tu dehumanizaciju i još više sužavaju čovekova znanja. Čovek počinje da se dehumanizuje i prestaje da bude vrednost onda kada njegovo obrazovanje i kultura budu suženi i svedeni na ta 2 šrafa koje Charlie Chaplin vrti ceo svoj radni vek. Pa bojim se da. Ubrzano idemo, da. Bojim se da, ali znate kako, mislim da narodi zato i koji nisu toliko, da kažem, tehnološki napredni, koji nisu do kraja uleteli u tu tehnološku revoluciju, imaju šansu da spasu svoju dušu. To je suština te priče i nekada svako zlo ima i svoje dobro. I ako u nekoj tehnologiji malo zaostajete, verovatno da napredujemo u ovom nekom drugom smislu, što će sad drugi reći, to nema veze. Ne, to i jako ima mnogo veze. Ja se sad setih jedne anegdote, lepa je.
o patuljku koji je bio zaljubljen u princezu, pa je čuvao dan i noć, međutim zaspao je jedne noći, a princeza je pobegla, patuljak je obuo čizme od 7 milja, zakoračio da je sustigne, međutim on je prestigao svoju sreću. Tako se može desiti sa čovekom. Da prosto taj tehnološki razvoj ga potpuno eliminiše. Ali zašto je on čuvao princezu? Zato što je ona bila lepa. A lepota ne postoji u tehnološkoj revoluciji. Postoji korist. A on je prestigao svoju sreću, ali opet krenuo iz pozitivne premise. Zaljubljen je bio u lepotu. To je suština čovekovog postojanja, da vidi lepotu, da uživa u lepoti i da traži lepotu. Ne mora samo da bude lepota žene, lepota muškarca. Lepota postoji u svim stvarima. U svim stvarima koje mi i ne primećujemo. Lepota postoji u odnosu među ljudima, u negovanju prijateljstva, u poštovanju starijih, u postizanju vrhunskih profesionalnih ciljeva. To jeste lepota ako vi želite da svoj posao radite savršeno. To je na kraju krajeva i čitava japanska filozofija. Vi znate da Japanci nemaju religiju, oni imaju učenja. Jedna od najvažnijih stvari po njihovim učenju je nešto što je najbitnije, to je da svoj posao radite sa najvećim umećem. To je jedna stvar. A druga stvar i sa najvećom ljubavlju. Onda vredite mnogo. Ali bez ljubavi nema ni vrhunskog umeća u profesionalnom smislu. A kad ste pomenuli već Japan, oni neguju izuzetno poštovanje prema starijima. Ne znam da li ste primetili da živimo u vreme diktature mladosti i fizičke lepote. Ostati mlad po svaku cenu je imperativ, a odnos prema starosti je pitanje kulture. Pa, znate kako, nije to nešto što je zahvatilo našu modernu eru. To je postojalo i u antičko doba. I u Grčkoj je vrhovna lepota bila lepota ljudskog tela. Tako su i počele olimpijske igre u slavu lepote tela, da se telo razvija, da se natiču, da se takmiče snage tela, sposobnosti fizičke. Ja to gledam drugačije. Ja ne gledam to kao teror zdravog tela, nego to je jednostavno pravilno usmerenje u zdrave stilove života. Ja to tako gledam, jer čovek da bi duže trajao, da ne bi zloupotrebljavao svoje vreme na zemljinoj kugli, mora da vodi podjednako računa i o telu i o duhu. Ali ne sme ni jedno ni drugo da bude iznad, nego mora da bude u skladu. Ali neprirodno je da se ponaša kao da je besmrtan. Znate, ne može čovjek ceo život biti mlad. Naravno. Duhom, da. Duh je nešto što se ne menja starenjem, nego se menja iskustvom. A starenje je jedan prirodni proces koji svako treba normalno da prihvati i da shvati da je to u stvari bogatstvo. Da sa starenjem dobijate iskustvo, da vam stvari postaju jasne, da ne morate mnogo da se trudite da neke stvari razumete, jednostavno ste prošli kroz sve to, vidite šta se dešava i jednostavno niste u nekakvim ambivalencijama. Sad ne znam da li će biti ovako ili onako bolje. Sve vam je mnogo jasnije i sve nekako teče prirodnije i glatko nego kad ste mladi. Kad ste mladi, onda mnoge stvari radite iz želje i jednostavno instinkta, više nego iz promišljenja koje dolazi sa iskustvom. Tako da je mnogo važnije da sve u životu što uradite staložite u jedno iskustvo i da sve što ste uradili vam pomogne da nešto što ćete kasnije, da kažem u starosti, uraditi da to bude još bolje. Ja ću i dalje insistirati na ovom pitanju etičkom, jer dobro pamtim vašu rečenicu. To što neko ima ugovor sa Omegom za merenje vremena ne znači da će prvi stići na cilj. Ako ja sad malo modifikujem tu vašu rečenicu, ona može da glasi to što neko ima mnogo novca ne znači da ima veće pravo na život. Ali profesore, nijedno društvo ne bi položilo ispit, ali nijedno, ma koliko se pozivalo na humana načela.
Pa mislim, nažalost da ste u pravu iz prostog razloga što je to materijalno nas ophrvalo i da smo suviše postali velike sluge, generalno govorim, čitav svet samo materijalnog, samo sticanja i život posvećen gomilanju novca, a da li je to donelo sreću? Sreću donose stvari u kojima mislim da vi kao čovek i kao osoba možete da uživate. Možete da se osjećate lepo. Možete da kažete ja sam uspeo, zadovoljan sam. A ako stalno jurite za novcem, da ga gomilate, da ga stvorite, da ga imate sve više i više, vi postajete neurotični, postajete ograničeni što se tiče drugih životnih zadovoljstva. Vama jedino životno zadovoljstvo je u stvari sticanjem novca, jer svi misle da će im to doneti moć. A ono što sigurno neće im doneti novac, može da im donese moć, ali sigurno ne može da im donese zdravlje. Jer sigurno da onaj ko ne može da se u nekom tom intelektualnom smislu uzdigne i dostigne visine, on onda to konvertuje u borbu za materijalno. Zavisi ko je na kraju zadovoljniji. To je osnovno pitanje koje određuje ko je u pravu. A ja sam ubeđen da je zadovoljniji ovaj ko je postigao svoj intelektualni, kulturni, moralni i etički vrhunac, a ne onaj ko je sve to zamenio za jednu stvar, sticanje materijalnog bogatstva. On je postao rob, ali to nije shvatio. On misli da on vlada, u stvari on samo jedan običan rob svojih pogrešnih ciljeva, rob novca. Najvažnija stvar je kad shvatite u životu da prave vrednosti se ne mere novcem. Ne mere se numeričkim brojevima. Generalno se ne mere numeričkim brojevima. Nekad se, najviše se mere emocijama kojih nismo ni svesni i kojih jednostavno i ne možemo da objasnimo. To neobjašnjivo u stvari donosi kod nas najveće zadovoljstvo. Što vi gledate u čoveku? Što vam je najvažnije? Ili šta kod svojih prijatelja najviše cenite? Najviše cenim jednostavno tu neku dobrotu. Vi dobrog čoveka odmah možete da poznate po licu, po očima, po osmehu. Podjednako se smeju i oči, i usta, i obrazi. Sve je u jednom osmehu, sve je u jednom sjaju, gde vi prepoznajete nekoga da zaista je dobar čovek. Dobar čovek podrazumeva šta? Šta znači to dobar čovek? Kad bi razložili, pa dobar čovek je onaj koji je spreman da daje, spreman da pomogne, spreman da nekada se i povuče, da ne ostvari sve što je namislio ako će to nekome drugome da donese razočarenje i nesreću. I dobar čovjek je jednostavno moralan i pošten. U ovom razgovoru je nemogućno, a da se ne dotaknem i pitanja zdravlje, novac i sport. Pre nekoliko godina pročitala sam jedan izveštaj, rađen je neposredno posle olimpijskih igara u Atini i 90% ispitanika sportista je reklo da bi uzeli neko stimulativno sredstvo ako bi na taj način došli do zlatne medalje, uprkos činjenici da su bili upozoreni da će to veoma štetno uticati na njihovo zdravlje, da će gotovo biti pogubno. Šta je to u mladom čoveku što ga vodi u tako kontradiktornom smeru? To je uspeh po svaku cenu.
nekada možete da objasnite i time velikim premijama, velikim nagradama, rešavanjem životnog pitanja, egzistencije kroz sport i da se onda pribegava svim sredstvima da bi se došlo do dobrog rezultata i novca. Nije to većina u sportu. To je 90% jeste reklo, znam, ja sam bio na tim olimpijskim igrama i jeste VADA, Svetska antidoping agencija, pravila ispitivale, to istraživanje. Međutim, radeći sa sportistima jako dugo, znam da kod njih uvek postoji određena vrsta bojazni da doping sredstva mogu da im ugroze zdravlje. Ali, profesore, sport više nije igra i zabava. Svekoliki su paradoksi mogućni. I kako reče jedan moj poznanik, jedno lucidno zapažanje, mogućno je da trkač pre stigne na cilj nego što je startovao. A u vezi sa tim, kako je mogućno da neko trči 13 metara u sekundi? U šta se mi to pretvaramo? To ste lepo rekli. To je moj najimpresivniji utisak u sportu. Trka na 100 metara koju sam gledao na olimpijskim igrama, uživo pored terena, gde sprinteri na 100 metara prolaze pored vas, oni tada kada su najbrži, u najvećem ubrzanju, trče 12 do 14 metara u sekundi. To je, kad vi zamislite da je čovek preleteo 14 metara u sekundi, to je... To je nezamislivo. Mislim, taj osjećaj kada oni prolete pored vas, bukvalno ta struja vazduha od njih ovako udari u vas, ta struja, kao da to nisu jednostavno ljudska bića. A vi kada oni krenu tu pored vas, prođu, vi ne vidite tu ko je prvi, ko je drugi, ko je treći. To je jedan bljesak, sekund. Pa to može čovek, je li to u njegovoj biološkoj moći? Nekako je previše. Pa očigledno, znate kako, veliki broj sportista su postigli te rezultate ispod 10 sekundi trčanje na 100 metara, što vam daje upravo tu brzinu od 12 do 14 metara u sekundi. Nije dokazano da su bili dopingovani, znači da su uspeli svojim pripremama, treninzima, tehnikom, sportskom, da postignu taj nadljudski rezultat. Kažu sad, mislim da je to zdravstvena organizacija ili već asocijacija koja se time bavi na nekom je međunarodnom nivou, da ćemo vrlo brzo za nekih 10-15 godina svi morati da uzmemo neku stimulativno sredstvo zbog tempa kojim živimo. Pa, ali opet vidite, rađene su mnoge studije kada smo već kod sporta. Mnoge studije šta donosi oporavak, koje je sredstvo najbolje za oporavak. Jer suština u sportu je ne samo da umorite i time stekne, kada trenirate sportistu, onda mu stalno dozirate i stepenasto povišavate opterećenje kako bi mu podigli kondicione parametre i on bio što spremniji za taj svoj sport kojim se bavi. To je sa jedne strane, znači vi umarate sportistu, ali podjednako je važno da vi odmorite sportistu i to je taj oporavak između dva ekstremna trošenja u fizičkom naporu, energetska, mentalna i sva ostala trošenja. I sada normalno je da postoji jedan fiziološki period vremena gde se sve to što je potrošeno mora da obnovi. I sada, ako pokušalo se, rađene su ozbiljne studije, prave medicinske studije, koje su pokušale da dokažu da li su određene sredstva, supstance, da li su određene vrste treninga adekvatne, odnosno da li zaista donose oporavku. I znate šta je jedino dokazano da donosi oporavak? Ne. San. San? To je to. Najjednostavnija stvar, praćenje sopstvenog tela, to je san. On donosi jedini pravi oporavak.
Zanimljivo je da se stimulativna sredstva ne vezuju samo za sport i sportiste, nego i za umetnost i umetnike, ali ja nikada nisam čula da se radi antidoping kontrola među umetnicima, niti da su njihova dela sankcionisana. Naravno, istorija umetnosti to napomene, recimo Toulouse-Lautrec, Vincent van Gogh, Sartre, Jean Cocteau, naši pesnici, jer se u jedno vreme mislilo da je pesnik samo bojem. Da li tu postoje neki dupli aršini, profesore? Generalno, upotreba opojnih sredstava, ako o tome govorimo, ne doping, nego opojnih sredstava je jednostavno zabranjena. A ono što umetnici koriste, to je uglavnom to. Nisu to doping sredstva koja, ona klasična koja koriste sportisti. I opojna sredstva, da ne kažem droge, su zabranjene u sportu ne zato što one povišavaju sportsko dostignuće, nego zato što one remete etiku u sportu. Jer nije etično, zabranjeno je korišćenje opojnih sredstava i droge. I zato ne možete to da širite kao pozitivan primer u sportu i da pokazujete mladim ljudima, jer sport je jedna vrlo pozitivna stvar kojom vi hoćete da privučete mlade ljude da se bave nečim zdravim, da razviju zdrav duh i zdravo telo. Pa i umetnost je isto tako, želimo nečiju imaginaciju, kreaciju koja je zasnovana... Tako je, ali onda govorimo o tome da li je zabranjeno za njih. Pa jeste zabranjeno za svaku čovjeka korišćenje opojnih sredstava. Jednom ste mi rekli da je za nekog pozitivno. Da li je za nekog pozitivno? Da, jednom ste mi rekli da jeste, za glumce ili ne znam. Pa da vam kažem, opojna sredstva su jedno, droga, sad drugo je, ako govorimo o alkoholu, jednostavno to je ono ubijanje podsvesne treme. Da ljudi uzmu da popiju neko piće da bi se oslobodili treme koja je prešla u podsvest. Vi se odbrambenim mehanizmima, pošto svaki stres ima svoje negativno dejstvo na organizam i mnoga naša tkiva pamte stres, on se akumulira se u krvnim sudovima, akumulira se u našem nervnom sistemu, akumulira se u nekim organima našim kroz promenu njegove strukture. Vi onda stres, kada ste svesni, pokušavate na neki način i da se odbranite. Kad stres hronično traje, kao što su različite stresne profesije, gde spadaju i glumci, i hirurzi, i piloti, kada on pređe u podsvest, vi onda više ne upotrebljavate vaše mehanizme da se branite od njega i da smanjite njegov štetan uticaj na vaš organizam. Nego je on tu, vi živite sa njime i on jednostavno malo po malo krnji i truni vaše zdravlje, a vi niste svesni. Samo osjećate jednu veliku napetost, jednu veliki pritisak, jednu veliku teskobu koje morate da se oslobodite, jer jednostavno ne možete da živite sa njom. Osjećate kao da ćete da eksplodirate. I onda krenete za onda tu pokušavaju ljudi uzimanjem nekih alkoholnih pića, naravno ne pijanstvo, ne govorimo o tome, daleko od toga, uzimanjem određenih sedativa, trankilajzera, da na taj način prevaziđu taj ogroman nagomilani stres. Preporučljivo je da se čovek oslobodi stresa i da posegne... Pa može i sportom da se oslobodi stres. Može da ode u prirodu, može da kosi travu, da reže voće, da uživa u prirodi, da zašto fizički napor je izvanredan. Fizički rad, bavljenje sportom, rekreativnim, kad ste pod stresom, je najbolji način da se oslobodite trenutno stresom. Čula sam pre ovog susreta u jednom telefonskom razgovoru jednu vašu rečenicu. Ako želite, možete da je malo objasnite. Ovaj život je isto više kratak da bismo o svemu toliko brinuli. Je li to vaša melanholija, relativizacija, životni optimizam? Pa nije. Jednostavno, čovjek mora da napravi prioritete. Šta želi da postigne i šta može da postigne. Jer na kraju, kada završite te sve svoje ciljeve, kada dođete od jednog do drugog, trećeg i postignete to, ne treba da budete razočarani.
da ste postigli 10, a 11. niste i sad zbog tog 11. jer takva je priroda čoveka, vi ćete biti mnogo više razočarani pod mnogo većom emocijom nego što imate zadovoljstvo za ovih 10 stvari koje ste postigli. I zato čovek ima taj ograničen, da ne kažem kratak vek, jer uvek ima želju da postigne još nešto i uvek mu fali vreme, još malo, još samo ovo kad bi postigao još ono. I to je pozitivno, to vuče čoveka, taj duh da još nešto uradimo, ali ne treba sve shvatati kao striktnu obavezu koja kao kruti kliše koji će doneti, ako ne uspete, veliko razočarenje. Jer jednostavno, zaista je suviše kratak život da bi ga obojili crnim emocijama. Jer, nažalost, ili je to bar kod mene slučaj, te negativne emocije su mnogo intenzivnije nego ove pozitivne emocije zadovoljstva, nego emocije nezadovoljstva, tuge. Čini mi se da su te tamnije emocije mnogo intenzivnije, mnogo više utiču na čoveka, jer mnogo duže traju. I intenzivnije su i duže traju. Zadovoljstvo, divno, lepo, osjećate se lepo i to brzo prođe. Nema novca kojim se može platiti sreća i zadovoljstvo kada vidite da ste nekome vratili život. I hvala vam na ovom razgovoru.